Među stotinak izlagača posebnu pažnju posetilaca na petom festivalu dobre hrane i vina u Beogradu privukla je peglana kobasica, Bojemska Potkovica. Prema rečima vlasnika degustacionog centra Bojemska Potkovica Dalibora Tošića, na ovom festivalu nije bilo drugih izlagača iz Pirota, a od posebne je važnosti da pirotski proizvodi nađu tržište i van našeg okruga. Da, mi se trudimo bilo gde u Srbiji da se pojavi neki festival ili sajam gde treba biti prisutna peglana kobasica da se pojavimo. Upravo je to bio peti Good Food festival dobre hrane i vina i naravno dobra hrana u Srbiji bez peglane kobasica, to i nije neki festival. Zato smo bili jednodnevni festival bio i mogu da kažem da smo zadovoljni što se tiče izlaganja. Na svim sajmovim festivalima uvijek budu ljudi koji nikada nisu probali, oni to i kažu. Imate svake godine novu generaciju. Ovo primjetno je bilo da je veliki broj turista, ne znam, to su iz Rusije ili iz Ukrajine, ja iskreno da budem ne mogu baš da prepoznam ko odakle, ali baš zaista veliki broj ljudi koji se susreću prvi put sa peglanom i kada probaju pozitivne utisci što se tiče njihovih komentara. Sajmovi jesu prilika da se promovišu proizvodi Pirot i Srbija. Da bi peglana našla možda brži put do kupca, ali i zadržala kvalitet i standarde koje mora da poseduje, važno je da proizvođači budu registrovani, ističe Tošić. Se na neki način, evo, posle 10-15 godina samo smo mi registrovani pogon, mora da se ulazi u legalu i na neki način da ako treba da se menja zakon, s obzirom da je zaista teško poslovanje, ja iz ugla registrovanog proizvođača kažem da je zaista teško i pitanje je ako neko krene da li će i opstati. Tako da mora ili da se menja zakon ili da se olakša neki način malim tim proizvođačima. Evo što je jako bitno, isto mi bi završili degustacijni centar kad bi postoje možda neki pravilnik i podrška. Vidimo u situaciji u Srbiji kada su strani investitori, jedno imaju podršku za veliku financijsku za otvaranje novih radnih mesta, a mi imali proizvođači nemamo. Mi možemo da otvorimo mali broj radnih mesta, ali opet kada bi imali istu tu podršku, evo i degustacijni centar i muzej peglane i do sada bio gotov. Ali opet nije sve to na lokalu, to je opet na nekim ljudima što dozgoda razmišljuju. Ali to je nešto što ćemo mi ukazivati u narednom periodu i uvijek ćemo koristiti priliku kada se pojavimo na medijima da kažemo naše mišljenje. Na Festivalu dobre hrane i vina u Beogradu posetioci su mogli da uživaju u proizvodima od mesa i mleka, probaju dobra vina srpskih vinarija. Dobro je, kaže Tošić, što lokalna samouprava Pirota kroz sajam peglane kobasice promoviše ovaj brend. Izlagačima podršku za učešće na sajmovima daje i Privredna komora Pirota. Tošić je peglanu kobasicu iz degustacionog centra Bojemska Potkovica predstavio i posetiocima na bazaru pirotskih čarolija, koji je 24. i 25. juna održan u silosima u Beogradu.